Dobro jutro, dobar dan. Kako ste, sve dobro? Sad kažem njima, 13. februara sam bio ovde. Od tada? Od tada vidi se, stanje nepromenjeno. Status quo. Status quo, čekamo... Da šta čekate? Da se krene Kobajagi, projekat da se izmeni, da se prerađuje. Međutim, ne preduzima se ništa. Mladi gospodine, šta kažete vi? Ne znam šta da kažem. Nemamo nikakvu informaciju zvaničnu. Sve su neke poluzvanične informacije da se prihvatilo mišljenje meštana, da će se promeniti projekat. Da li se radi na tome, mi stvarno ne znamo. Evo, kao što vidite, ne radi se ništa. Pa vidit ćemo. Vi ste razgovarali tu sa njima. Šta ste vi tražili, šta su oni rekli, šta hoće da se menja. Dođite, gospođe, vi. Pa, u principu nismo razgovarali. Mi smo pokušavali da se dopisujemo i tražili smo razgovor. A bili su tu na licu mesta? A pa to je bilo davno. Bili su tu, bili ste vi. Poslednji put kad je bio predsednik ovdje, kad smo razgovarali sa njim onako neformalno u obilasku radova, je bila priča koju je ispunio predsednik da će za kratko vreme izaći sa mogućim rešenjima. I tako je i bilo, izašlo je sa tri opcije, tri rešenja. Opcija jedan. Pa ne mogu sad baš da ih citiram. Opcija 1 postojeće stanje. Opcija 1 je bila postojeće stanje. Dobar dan. Ajde. Opcija 2 je bila korekcija, neka nivelacija ulice. I opcija 3 je bilo naše traženo rešenje, jednostavno da imamo kanal za atmosferske vode sa druge strane. Kao što šta znači bilo druga strana? Ovo? Ovo? Sad kad gledamo prema autoputu sa leve strane. S ove? Da. Jer a oni šta kanal hoće? Evo ga, kanal s ove strane. Jeste. Ali taj kanal je nedovoljan jer mi toliko godina već imamo problem sa atmosferskom vodom koja se sliva ovde i ide glavnom ulicom. I sa kanalom je bilo uvek problema, a kamoli bez kanala sad. Vi stanujete s ove strane? Sa ove koja nema kanala. Koja nema kanala. Koja bi trebala da dobro. Koja je imala kanala, sada nema. Tu je interesantno što u tom ponuđenom rešenju, kao moguća opcija rešenja, je samo taj deo, kako da kažem, polovina do magistralnog puta. Gornji deo se ne pominje uopšte na koji način će se rešiti, mada mislim da gornji deo... Boga mi, dugačka je ulica. Gornji deo ima mnogo većih problema. Ljudi imaju mnogo većih problema. Još uvijek nemamo nikakvu zvaničnu informaciju šta se dešava, na koji način će biti rešeno. Ja iz ovih stopa, to je Vladica prihvatio da tako sarađujemo u ovom projektu, idem kod njega.